apsolutno najgora navika je grickanje. Znači, em je to nesvesno jedenje, em su grickalice napravljene tako da obezbeđuju jako veliki unos kalorija, svaka od njih ima između 400 i 600 kalorija na 100 grama, a pošto su grickajućeg oblika, onda je to vrlo lako uneti. Naš mozak nema informaciju da smo jeli, to zbog toga izaziva veoma loše efekte na telesnu težinu. Nije lako davati ljudima savet za srećan, ispunjen život, zapravo to je ono što bismo svi želeli. Kada je u pitanju moja oblast, naravno, onda je to, ja bih rekla, poluprazan stomak i veoma aktivan dnevni raspored. Bilo da je u pitanju druženje s prijateljima, s decom, sa nekim koga volite, bilo da je u pitanju fizička aktivnost,